Pirotski ekstra kačkavanj Mlekarske škole Pirot proglašen je za najbolji u kategoriji polutvrdih i tvrdih sireva sa zrenjem na ovogodišnjem Balkan Cheese Festu. Pored ovog proizvoda na štandu Pirotske škole bili su i kravlji i kačkavalj mešanac, ovčiji i beli sir. Pirotski ekstra kačkavalj je novi proizvod u ponudi Mlekarske škole nastao kao odgovor na zahteve potrošača i potrebe tržišta. Iskonski pirotski sir koji se pravi od ovčijeg mleka danas postaje previše jak i aromatičan za današnje potrošače. I tako smatrajući i razmatrajući neku, da kažemo, nove potrebe konzumenata, došli smo na ideju da dodamo malo veću količinu ovčijeg mleka u kačkavalj mešanac i tako smo dobili pirotski ekstra kačkavalj. Inače svaki štand, ako kažemo, imao je po 3 do 4, neki čak i više vrsta proizvoda. Pa tako reći, možemo slobodno kazati da je naš pirotski ekstra kačkavalj u konkurenciji više od 250 drugih sireva, polutvrdih i tvrdih, u toj kategoriji osvojio prvo mesto. Mlekarska škola Pirot imala je i svoje predstavnice u Belgiji, gde je od 6. do 9. oktobra organizovana studijska poseta kao deo međunarodnog projekta posvećenog cirkularnoj ekonomiji. Dragana Đorđević, profesorka sociologije sa pravima građana, i Maja Manić, stručna saradnica, imale su priliku da kroz praktične primere saznaju više o pravilnom upravljanju otpadom. Mi smo u sklopu ove posete Belgiji, gradu Kortrijk, videli i neke druge zanimljivosti, poput jednog veoma interesantnog fakulteta, da tako kažem, njihov obrazovni sistem je malo drugačiji, gde se oni bave primenjenom naukom i upravo rade na projektima koji su vezani za cirkularnu ekonomiju. Videli smo i neke organizacije, udruženja, gde upravo u pravom životu oni se bave principima cirkularne ekonomije, uključuju i građane, i privredu, i lokalne vlasti, tako da veoma jedno interesantno iskustvo. Predstavnici Mlekarske škole bit će i na sajmu obrazovanja u Beogradu 26. oktobra. Prezentovaće proces proizvodnje kačkavalja i predstavit će svoje preduzetničke sposobnosti.